projekta Transparentnosti Srbije, što u okviru zajedničkog projekta Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, Centra za obrazovne politike, Udruženja pravnika za medicinsko i zdravstveno pravo i Udruženja javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije. Pošto ima mnogo toga o čemu bi trebalo da pričamo, ja ću odmah krenuti sa predstavljanjem glavnih nalaza i naravno na početku napomena da su ove projekte da su oba ova projekta podržana od strane Agencije za borbu protiv korupcije zato što su bili izabrani na konkursu raspisanom negde u proleće ili leto prošle godine. Dakle, imamo situaciju kad je reč o transparentnosti da smo pratili 75 aktivnosti ukupno koje su grupisane u okviru 13 preporuka i ono što je glavni opšti nalaz ovog monitoringa jeste to da ni evropske integracije, nažalost, nisu bile dovoljan zamajac da se pokrenu stvari u oblasti borbe protiv korupcije. To pokazuje nalaz na ovom istina uzorku od 75 aktivnosti, gde je samo 11 njih realizovano po našem mišljenju i na osnovu prikupljenih podataka, onako kako je trebalo i u potpunosti, a još 40% je bilo realizovano delimično do kraja 2017. godine. Ovde sada napomena za vas koji ste uzeli papirne verzije prezentacije, tu je greška, znači navodi se 9%, nije 9, nego 11% je realizovano u potpunosti, znači molim vas da ispravite da ne sečemo šume i ne štampamo ponovo, tačan je broj 11% je realizovano u potpunosti. To je sada već nastavak jednog trenda koji nije od juče. Taj trend smo videli kada je Srbija imala samo nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije i prateći akcioni plan i kada su rezultati takođe bili veoma loši kad je reč o ostvarivanju aktivnosti onako kako je bilo predviđeno i o tome možete više čitati i u ranijim nalazima monitoringa civilnog društva, ali i nalazima same Agencije za borbu protiv korupcije. Idemo dalje. Kada govorimo o stanju u pojedinim oblastima, ja sam rekao već da smo pratili nekih 13 oblasti, ni u jednoj od njih u stvari stanje nije dobro i možemo samo govoriti o tome gde je taj stepen realizacije aktivnosti bio slabiji nego drugde. Dakle, najgore su verovatno prošle ove aktivnosti koje su istaknute, dakle, regulisanje nezakonitog bogaćenja koje se pominje u Konvenciji Ujedinjenih nacija za borbu protiv korupcije, član 20. Dalje, pitanje koordinacije borbe protiv korupcije, pitanje postupanja sa preporukama Saveta za borbu protiv korupcije, to su neke od oblasti koje u kojima je veoma malo toga urađeno. Ono što takođe ne spokojava kad je reč o realizaciji akcionog plana, jeste činjenica da ne postoji neki ustaljeni mehanizam u koji bismo mogli da se pouzdamo da će stvari biti rešavane u hodu kada se javi neki problem. Dakle, nije ništa strašno ako se desi da neko ministarstvo ne pripremi nacrt zakona na vreme ili da se ne sprovedu neke obuke, ne urede neke analize. Međutim, veoma je loše ako ne postoji mehanizam koji će da razreši takve situacije, koji će recimo kada ovaj vladin savet za praćenje primene ovog akcionog plana, kada taj vladin savet, ne civilno društveni, nego vladin savet kad konstatuje da nešto nije urađeno i oni to konstatuju kvartalno, jel da, i onda posle 3 meseca opet konstatuju da to nije urađeno i opet, i opet, i opet, a ne postoji neki mehanizam koji će obezbediti da se taj problem reši. To je ono što mislim da najviše može da zabrine nakon ovakvih nalaza, vidjet ćemo da li su kolege imale nešto drugačiju situaciju. Primetili smo da su naši nalazi, a verujem donekle i metodologija za ocenjivanje uspešnosti sprovođenja aktivnosti, donekle drugačiji, odnosno značajno drugačiji nego oni koje je predstavio Savet 23, odnosno to je jedno telo koje prati primenu akcionog plana
koje je zaduženo za to od strane vlade. Dakle, po njihovim nalazima 24% aktivnosti je realizovano u potpunosti, podsjećam kod nas 11%, i još 21% se po njihovom mišljenju permanentno i uspešno realizuje. Sam akcioni plan je imao dosta nedostataka, neki od njih su bili vidljivi i u doba kad je bio pisan ovaj strateški dokument. I mi smo stoga preporučili, i to imate detaljno u materijalima koje smo u fasciklama podelili, za svaku pojedinačnu tačku, šta je to što bi trebalo popraviti, koje su to naše, dakle, preporuke da se nešto promeni u samom akcionom planu. Mi se nadamo da ne govorimo zalud kad govorimo o promenama akcionog plana, jer prema svim planovima koji su postojali od početka, 2018. godina je godina u kojoj treba da se izvrši revizija akcionog plana. Znači, akcioni plan je formalno usvojen 2016. Trebalo je da se realizuje do 2020. a sada treba da se radi revizija. Znači, sve ovo što govorim i sve ove preporuke o kojima govorim su usmerene upravo na to da se taj posao izrade revizije shvati što ozbiljnije i da se u njega unese što više stvari koje su potrebne da bi se nešto suštinski promenilo u Srbiji. Idemo na pojedinačne aktivnosti, pojedinačne preporuke. Prva od njih je nešto što je po mom ličnom utisku u priličnoj meri došlo kao nametnuta stvar našim vlastima, dakle da uspostave tu koordinaciju na visokom nivou. I da onda, ako se odredi, na primjer, da će to biti neki potpredsednik vlade ili još bolje, ajmo, predsednik vlade da koordiniše antikorupcijske aktivnosti, da će onda stvari da se reše odjedno. Ali videli smo da to ne funkcioniše. U praksi se pokazalo. Najmoćniji čovjek u državi je bio na čelu tog koordinacionog tela i opet je gomila stvari ostala nerešena. Znači, mora nešto da se menja. U kom pravcu da se menja, to je sad naravno pitanje. Po mom dubokom uverenju, nisu potrebni nikakvi posebni koordinacioni mehanizmi. Dovoljno je da vlada jednom mesečno, jednom nedeljno ili već koliko često god treba stavi na dnevni red sve šta je to ostalo nezavršeno od posla prethodno i ako ima političke volje i spremnosti, problem svaki može da se reši bez formiranja nekih posebnih organa. Savet za borbu protiv korupcije. Svi se sećate priče iz 2011. 12. 13. znači koliki je značaj dati međunarodno, a i od strane ljudi koji su sada na vlasti izveštajima saveta i koliko je bilo obećanja da će biti razrešeni svi ti slučajevi. E, na tragu sad svega toga ušlo je u ovaj akcioni plan namera da se čitava ta stvar uredi tako da se u buduće zna kakav je red i da se zna kojom dinamikom će ti savetovi izveštaji biti raspravljani na vladi. Međutim, videli smo da do toga takođe nije došlo do promene regulative, a evo gospodin Milićević je tu pa može da mi ispravi, mislim da nije došlo ni do promene prakse, da i dalje je praksa takva da se ti izveštaji ne razmatraju ili u svakom slučaju ne razmatraju redovno i u svakom slučaju javnost nije obaveštena o tome da se vlada bavi tim izveštajima, a bilo ih je dosta i tokom ove i prošle godine. Krivični zakonik, bilo je predviđeno usklađivanje, naravno, sa pravom Evropske unije, konvencijom Ujedinjenih nacija, međutim, do toga nije došlo i ja podsjećam samo da ima dosta stvari koje bi trebalo u krivičnom zakoniku menjati i van toga što su evropski standardi, nego iz razloga koji su proističu iz čisto domaće potrebe. Neću u detalje ići, nemamo vremena. Veliki značaj akcioni plan daje saradnji agencije i drugih organa i tu, nažalost, takođe nije bilo napretka. Negde je bila ideja, kada je pisan akcioni plan, da će biti promenjen zakon, da će biti stvorene neke nove obaveze, nove procedure razmatranja agencijinih izveštaja. Do toga nije došlo. Ali opet, za neke stvari nije nikakva promena zakona ni bila neophodna, bilo je dovoljno samo da uzme konačno Narodna skupština neki od izveštaja koji agencija svake godine daje, i agencija i naravno mnogi ovi drugi nezavisni državni organi, i da donese adekvatne zaključke i traži na kraju krajeva odgovornost od vlade ukoliko nešto nije urađeno. E sada, to sad u
sadašnjoj konstelaciji zvuči kao naučna fantastika, ali to je kako bi stvari trebalo da budu. Parlament je mesto, parlament je institucija koja bi trebalo da traži da vlada bude odgovorna i da rešava probleme. Finansiranje partija je jedna od bolnijih tačaka, jedna od stvari koje nisu rešene ni na koji način i tu imamo, nažalost, veliku zbrku čak i u samom akcionom planu i među podacima o realizaciji, da imamo jedan nacrt zakona koji je urađen pre donošenja ovog akcionog plana, imamo jednu analizu koja je urađena potom, niko ne radi na novom nacrtu, znači jedno potpuno mrtvo more, ništa se ne pomera, zato što očigledno nema interesa da se ta stvar bolje uredi, a nije da nema izazova. Videli smo to i po izveštajima ODIR-a i po izveštajima GRECA i mnogih drugih međunarodnih posmatrača. U pogledu sukoba interesa je bilo nekih pozitivnih promjena u službeničkom zakonodavstvu za lokalni nivo i pokrajinski nivo i za javne ustanove i tako dalje, ali još uvek nije regulisan sukob interesa kako treba u celom javnom sektoru. Naime, javna preduzeća i dalje su van potpuno dometa tih normi. Nezakonito bogaćenje je jedna intrigantna stvar. Mnoge zemlje su se odlučile da stave po strani taj član Konvencije Ujedinjenih nacija. Mi smo od uvek smatrali da ima razloga da se ispita njegovo uvođenje u Srbiji. Međutim, ono što je, kad govorimo o akcionom planu, propušteno je da se uradi jedna temeljna analiza šta je to što bi Srbiji trebalo u tom pogledu i na koji način da se eventualno ta stvar reši. U međuvremenu smo dobili obećanje da će biti usvojen jedan drugi zakon koji se ne pominje ni u jednom strateškom aktu, zakon o ispitivanju porekla imovine, ali ni njega još uvek nema, tako da je ova oblast takođe ostala neuređena. Pristup informacijama, slova su sitna, imate u materijalima ko hoće da pročita detaljnije. Pojavio se nacrt konačno sa velikim kašnjenjem, to je izašlo van perioda ovog monitoringa, zato što se nacrt pojavio tek sada u martu mesecu ove godine. Zanimljiva je ovaj deo akcionog plana upravo kao ilustracija odsustva koordinacije, odsustva rešavanja problema kada se pojavi. Naime, imamo potpuno nelogičnu stvar u akcionom planu da analizu koja treba da prethodi izradi zakona radi jedno ministarstvo, a da drugo ministarstvo radi sam taj nacrt. To je nelogično i pokazalo se kao štetno. Zašto? Zato što je Ministarstvo državne uprave već pripremilo svoj nacrt praktično u doba kada je Ministarstvo pravde dostavilo analizu koja je prema akcionom planu trebalo da posluži za izradu istog tog nacrta. Shvatite o čemu se radi. Ta nelogičnost tu postoji godinama, ali nije razrešena. Zašto nije razrešena? Zato što očigledno ne funkcioniše taj sistem da se problemi rešavaju u hodu. Depolitizacija uprave nije došla do nje, kao što verovatno znate. Ovde imamo na slajdovima ilustrativne brojke, neću ih čitati da ne bih trošio vreme, ali zaista zaprepašćujuće cifre, broj vršilaca dužnosti koji su postavljani tokom ovih godina i, s druge strane, tek 1/4 službenika na položaju postavljena na osnovu konkursa. Zakon o zaštiti uzbunjivača, preskačemo da sada javne nabavke takođe nije ojačan sistem kontrole zato što nije došlo do promene zakona i nisu ni neke analize urađene kako treba. I na kraju, poslednji slajd se odnosi na najraznolikije oblasti, sve je smešteno u jednu preporuku akcionog plana i korupcija u privatnom sektoru i javna preduzeća i konkurencija i tako dalje. I tu imamo takođe problem. Imamo problem da je zakon iz 2016. godine o javnim preduzećima donet, ali da njegovo poštovanje nije u potpunosti obezbeđeno i tako da i u tom delu javnog sektora praktično govorimo o situaciji gde akcioni plan nije doneo dovoljno promena. Samo na kraju poziv jedan svima, ako vam budu rekli i vama i nama, ljudi iz vlade, da sve ovo nije realizovano zato što je akcijni plan bio preambiciozan, vi im recite da to nije istina, jer nije bio preambiciozan, nego nije bilo odvojeno da li dovoljno ljudi, da li dovoljno sredstava, da li dovoljno volje da se on realizuje. A zašto je bitno da o svemu ovome pričamo? Zato što on sad čeka neka izmena akcijnog plana, neki duži rok, pa ako ovo vreme nije bilo dovoljno, pitanje je i da li će taj sledeći novi rok biti dovoljan za bilo šta. Hvala.
izvinite što sam predugo pričao i odmah uskajanje dajem reč kolegi Vladimiru Ercegu iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Izvinjenje, ne kajanje. Zadovoljstvo, ali izvinjenje. Hvala Nemanja. Za početak hteo bih da vas i u moje ime pozdravim i zahvalim na tome što ste došli. Hteo bih da se zahvalim i Agenciji za borbu protiv korupcije koja i dalje prepoznaje značaj u alternativnom izveštavanju o sprovođenju ovog akcionog plana. Smatramo da je to izuzetno važan instrument za uopšte nastavak demokratizacije u našem društvu. Konkretno što se tiče mera koje se tiču borbe protiv korupcije u policiji, koje smo mi u Beogradskom centru za bezbednostnu politiku dobili u zadatak da ocenimo, možemo da kažemo da ove mere, iako su ograničenog karaktera u samom akcionom planu, kao što je Nemanja rekao, akcioni plan zaista nije toliko ambiciozan, već se samo predstavlja kao takav. Dakle, te mere ne pokrivaju kompletan spektar aspekata rada policije u kojoj bi trebalo da se unaprede kako bi se zaista uspostavila prava prevencija korupcije u policiji. Naša organizacija se trudi da stručnoj i široj javnosti ponudi što veći broj analiza i rešenja u ovoj oblasti i o tome se možete više informisati i na našem sajtu. Ali što se tiče samog akcionog plana i mera koje on predlaže za borbu protiv korupcije, unapređenje uopšte stanja borbe protiv korupcije u policiji, iako ograničen, ispunjavanje ovih preporuka bi dovelo do kvalitativno mnogo bolje situacije nego što smo imali i nego što imamo danas. Dakle, bilo je ovde napomenuto oko toga kako izgledaju izveštaji vlade, saveta vlade za praćenje ove oblasti i zbog toga i ističemo značaj alternativnog izveštavanja, zato što na drugačiji način se pristupa ocenjivanju datih aktivnosti. Tako, na primer, odmah će vam biti jasan primer ovde iz oblasti policije. Mi smo analizirali učinak 9 aktivnosti zadatih akcionim planom u okviru preporuke 2.2.10 i nosilac svih analiziranih aktivnosti je Ministarstvo unutrašnjih poslova, tako da je odgovornost za sprovođenje ovih aktivnosti veoma jasno alocirana. Rokovi za ispunjavanje ovih aktivnosti su u najvećoj meri, dakle u 95% slučajeva, istekli što u 2016. što u sredinom 2017. godine. I opšti zaključak je da se planirane mere jako slabo sprovode i slabo se razvijaju. Dakle, od 9 planiranih aktivnosti, ukoliko čitate izveštaj na jedan način, možete dobiti utisak da je praktično 6 od 9 aktivnosti sprovedeno. To nije nešto sa čime možemo da se složimo, zato što je samo jedna aktivnost zaista sprovedena onako kao što je namenjeno akcionim planom. Jedna aktivnost se kontinuirano i dalje sprovodi i postoje određene zamerke na njen učinak. I 4 aktivnosti su realizovane formalno, ali nisu realizovane na odgovarajući način. Dakle, one u potpunosti odstupaju od duha onoga šta predložene mere u akcionom planu nastoje da postignu. To je ono i zbog čega svi na neki način govore o akcionom planu kao nekom tehničkom i procesnom dokumentu, zato što mnoge mere se završavaju indikatorom koji kaže, ne znam, donet zakon ili ojačani kapaciteti ili sprovedene obuke, ali to su sve zapravo sredstva koja bi trebalo da dovedu do postizanja određenog cilja, to je kvalitativne promene u društvu. Kada se poglede mnoge od ovih aktivnosti, one su daleko od postizanja tih ciljeva. 3 aktivnosti od 9 uopšte nisu sprovedene. Aktivnosti, radi da ne bi ulazili u pojedine aktivnosti, grupisali smo ih ovako intuitivno u 4 oblasti.
postoje aktivnosti koje se tiču izrade analiza, koje su uglavnom prvi korak u akcionim planovima, dakle, koje predstavljaju neku vrstu baze za dalje promene i da se na zaključcima tih analiza dalje grade mere. Analiza pravnog okvira kojim je regulisan rad sektora unutrašnje kontrole je jedina analiza koja je urađena i za koju se može reći da je dovoljno dobro urađena. Druge dve analize, kao što su analiza rada i postupanja sektora unutrašnje kontrole u smislu funkcionalnosti, organizovanosti, kapaciteta, broja, obučenosti, kadra i tako dalje, nije urađena kako treba i analiza rizika radnih mesta u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova nije urađena uopšte. Na osnovu ovih analiza trebalo bi pristupiti, kao i na osnovu zahteva zakona o policiji donet u 2016. godine, trebalo bi pristupiti izradi pravnog okvira koji bi na ozbiljni način trebalo da uredi ove mehanizme unutrašnje kontrole i borbe protiv korupcije u policiji. Nažalost, pravni okvir koji uređuje sektor unutrašnje kontrole, koji je u nekoj vrsti pravnog limba još od 2005. godine, i dalje nije uređen. Pravilnik o načinu oblicima vršenja unutrašnje kontrole, pravilnik o radu sektora unutrašnje kontrole, pravilnik o kontroli imovnog stanja zaposlenih u MUP-u nisu urađeni, stoji na njima oznaka radno već dve godine, rok za njihovo donošenje je bio februar 2017. godine. Ali tu su izmene zakona o policiji da priteknu u pomoć. Trebalo bi, dakle, nakon izmena ovih zakona da se ovi rokovi restartuju, da kažemo, i da možemo da očekujemo da će novi rokovi biti negde u 2019. godini. Sektor unutrašnje kontrole je u julu 2017. izradio uputstvo o sprovođenju analize rizika korupcije u MUP-u, ali nema pokazatelja da se isti primenjuje. Zatim, tu su, pored sektora unutrašnje kontrole, postoji i opšti podzakonski akti koji bi trebalo da urede antikorupcijske mere u okviru policije, kao što su plan integriteta, koji nije donet, zatim registar rizika od korupcije i pravilnik o nespojivim delatnostima. Takođe, još jedna stvar koja muči policijske službenike već više od 20 godina. Donet je u martu 2017. kodeks policijske etike i pravilnik o pritužbenom postupku u maju 2017. To su dobri pomaci, mada postoje prigovori na sam sadržinu ovih pravilnika. Najviše što se očekuje u 2018. godini jesu izmene zakona o policiji koje bi trebalo da donesu neke novine, ali i dalje ne rešavaju određene probleme vezano za borbu za korupciju i pre svega za nezavisnost sektora unutrašnje kontrole u okviru MUP-a i od ministra unutrašnjih poslova. To nas dovodi do kapaciteta sektora unutrašnje kontrole. Dakle, iako je po standardima bi trebalo, budući da je mandat sektora unutrašnje kontrole proširen na cijelo ministarstvo unutrašnjih poslova, trebalo bi da broji 1% od ukupnog broja zaposlenih. Budući da ministarstvo unutrašnjih poslova ima više od 40.000 zaposlenih, u sektoru unutrašnje kontrole bi trebalo da radi 400 ljudi. Sistematizovano je 120, a trenutno radi 85. Dakle, ovaj trend nije pitanje sporog rasta, već je čak pitanje i opadanja, budući da je 2015. godine u sektoru radilo 94 osobe. Dakle, nije problem samo u ljudstvu, problem je u tehničkim kapacitetima i problem je takođe u prostorijama, budući da su opšte jedinice sektora unutrašnje kontrole rasute svuda po ministarstvu i na neki način nisu izolovane od ostalih policijskih uprava, što predstavlja prepreku u njihovom obavljanju dužnosti. Što se tiče obuka zaposlenih, one su sprovođene, ali nema ni jedno istraživanje koje govori o tome u kojoj su meri one unapredile rad zaposlenih. Četvrta ključna stvar na kojoj ništa nije urađeno, to je koordinacija unutrašnjih organizacionih jedinica koje bi trebalo se bave borbom protiv korupcije i formalizovanje veze sa tužilaštvom koji
koji sada je specijalizovano za borbu protiv korupcije. Dakle, da ponovim, dakle, ključni problemi su, dakle, nemamo i dalje podzakonske akte koji uređuju sektor unutrašnje kontrole, kapaciteti sektora unutrašnje kontrole se smanjuju, nema koordinacije antikorupcijskih mera unutar policije i percepcija korupcije, to je nešto nisam pomenuo, i dalje na jako visokom nivou, čak 68% građana smatra da je policija izuzetno korumpirana. Najvažnije preporuke koje bismo uputili za 2018. godinu jeste da dakle, uperite vaš pogled ka izmenama zakona o policiji, da se usvoje podzakonski akti u 2018. godini koji su ostali obećani i, kao što je ministar pre nekoliko dana najavio, dakle, treba da se usvoji novi akt o sistematizaciji radnih mesta u okviru MUP-a. Nadamo se da će on pomoći ostvarivanju ovih mera. Hvala vam, izvinite na... Vlado, nisi ti preterao, ja sam čuo da treba 10 minuta, u stvari imaš 15, ako imaš još nešto bitno, reci slobodno, sad sam te, ako ti nisam prekinuo, to misli. Rekao bih samo, možda bih samo zaključio sa jednom opštom napomenom vezano za sam akcioni plan. Dakle, to je da iako ocena samog akcionog plana nije bila naš mandat, nego procena toga kako se sprovode mere. Mi se pridružujemo svim glasovima koji dolaze iz civilnog društva o neophodnosti kvalitetne revizije akcionog plana. Dakle, u skladu sa onim što sam rekao na početku, jako je važno da se pokazatelji uspeha određenih mera definišu kao ciljevi i da opisuju promenu koju želimo da nastane, a ne, dakle, da iskazuju samo određene tehničke stvari koje će biti ispunjene. Ukoliko se ovaj proces pridruživanja Evropskoj uniji ne iskoristi za suštinsku demokratizaciju društva u Srbiji, onda je taj proces praktično uzalud potrošeno vreme i, po našem mišljenju, šarena laža i paravan za fingiranje promena i trošenje vremena nas kao građana, pre svega. Hvala. Hvala, Vlado, izvini još jednom. Ja se slažem s ovom porukom, u svoje ime govorim, verujem i koleginice. A sada ćemo da čujemo Ivanu Cenerić iz Centra za obrazovne politike. Hvala, Nemanja. Kada je reč o situaciji u prosveti, ja mislim da je ona u stvari najbolji primer kako izgleda ova razlika na papiru i u praksi. Jer kada pogledate izveštaje Agencije za borbu protiv korupcije i Saveta za praćenje 23-ke, oni su mnogo pozitivniji nego što je ovaj COP-ov izveštaj. Ono što čini ovaj COP-ov izveštaj drugačije je u stvari što je COP istraživačka organizacija i onda sve što posmatramo negde i kroz tu prizmu, a i COP je organizacija koja je jako prisutna na terenu, tako da kada čitamo svaku meru i svaki plan, prosto zamišljamo kako to funkcioniše na terenu, čitamo je sa nekog stanovišta ponašanja i prakse i onda primećujemo da tu ostalo mnogo niša koje ostavljaju prostor za koruptivnu praksu i koje nisu pokrivene niti definisane ni jednim propisom. Izveštaji koji su do sada govorili o korupciji u prosveti, kada je reč recimo o percepciji, ona nije mnogo visoka, kada je reč o realizaciji preporuka, ona je uglavnom dobra, međutim oni su vrlo binarni na nivou toga da li je zakon ili propis donesen ili nije. Ono što su i Vladimir i Nemanja spomenuli, ako nama aktivnost ne prate instrumenti, a iz toga ne slede neki očigledni rezultati i nije nam jasno koji treba da budu oni ciljevi i koji su to efekti koje je moguće opaziti, mi prosto ne smatramo da takav jedan dokument, takav akcioni plan može da bude primenjiv i da može da doprinese kvalitetu. Ono što je glavni problem u prosveti je u principu što korupcija i dalje prolazi ispod radara. Te neke prakse koje su postale svakodnevno ponašanje i koje na neki način se podstiču između nastavnika, roditelja, studenata, prosto zato što nisu opažene kao nešto što je loše, nego kao nešto što je nužno, čine da i sami zakonski propisi, da svi planovi i sve mere postanu malo nejasni. Kada pogledate recimo standarde za akreditaciju programa ili rada visokoškolskih ustanova, vidite da su indikatori vrlo fleksibilni, vrlo nejasni, to su formulacije koje su da u dovoljnom broju, da bude ojačano, da to budu informacije koje su korisne studentima.
prosto mislimo da više smo ispustili vreme da ostavljamo na samoj odgovornosti ustanova to šta će on, kako će oni da tumače određeni indikatori, da u nekim slučajevima te stvari moraju da se preciziraju. Znači, zna se šta student mora da ima od informacija kada upisuje, a zna se da isto tako i da neke te informacije ne možemo da im pružimo, jer pri pisanju većine zakonskih propisa, akcionih planova, preskačemo onaj glavni deo koji su prometirali i kolege, a to je analiza. Analiza vrlo često dođe ili posle ili ne dođe uopšte, a propisi, mere, standardi se prave na teorijskoj osnovi bez nekih empirijskih dokaza. Prosveta definitivno se trudi da korupciju stavi visoko na svojoj agendi i da pokuša da pokrije ovu oblast. I to se vidi jer svaka preporuka je započeta u nekom smislu realizovana ili delimično realizovana, ali ono što jako manjka jeste taj zajednički konsenzus šta je to korupcija u prosveti. Što znači da svaki od ovih propisa koji su doneti i svaka preporuka koja je ispunjena propušta neke prakse i prosto ne prevenira ih, jer one su negde na onoj finoj granici koja se tiče kvaliteta obrazovanja i korupcije. Međutim, ako vi imate ugrožen kvalitet obrazovanja i pravednost, vi onda u stvari imate nišu za korupciju. I ta veza mora da bude jasna u stvari pre svega svim zainteresovanim stranama. Jer spomenuli smo, nema koordinacionog tela. Mi smatramo da koordinaciono telo na nivou sistema obrazovanja su u stvari učenici, roditelji, nastavnici, studenti, ali samo u onom momentu kada svi imaju jasno razumevanje šta je to korupcija u prosveti, šta je to dozvoljena praksa, a šta nije. U tom momentu i sam kapacitet sektora obrazovanja za prevenciju može da bude ojačan i kapaciteti su onda ojačani, ali bez toga prosto možete da osnažite inspekciju sa još 50 novih inspektora, ali ako oni ne znaju šta treba da gledaju, to neće značiti. Pogotovo pominjem inspekciju zato što doneti novi zakon o inspekciji koji sam onako uspela da pogledam na brzinu do duše, ali ja prosto ne vidim da su oni značajno više usmereni na rešavanje pitanja sukoba interesa, na rešavanje nekih pitanja koje su se recimo upućivala uvek agenciji, a niti je njihov rad povezan sa zakonom o Agenciji za borbu protiv korupcije. Znači u zakonu se spominje da se njihov rad reguliše zakonima u prosveti i drugim zakonima, posebnim zakonima, ali recimo zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije se ne pominje. Što znači da opet imamo propis koji je bio u planu da se donese, koji je donesen, koji je vrlo obiman, koji je vrlo detaljan, ali dalje ne pokriva te neke stvari koje su na dnevnom redu već jako dugo. Na sukob interesa u prosveti uglavnom se završava tako što se šalje na mišljenje Agencije za borbu protiv korupcije, koja onda mora prosto od slučaja do slučaja da odlučuje da li to postoji ili ne. Dok to ne bude bilo definisano tako da može inspekcija da deluje, sve će nam se jako razlačiti i odlagati i onda ćemo dolaziti do slučajeva kakve sada gledamo u medijima, da se neki prekršaj vuku godinama bez neke intervencije. Ono što je neka naša preporuka i pridružujemo se naravno kolegama je da revizija akcionog plana mora da bude urađena i prije svega zato što je formirano novo akreditaciono telo u prosveti, što znači da sada sve ono što je KAPK bio nosilac treba da bude preneseno. Treba promeniti neke preporuke zato što prosto više nisu smislene, jer promenjeni su zakoni, promenjeni su neki pravilnici, na primjer zakon o udžbenicima koji je kada je donesen onaj prvi bio spomenut kao pozitivan primjer antikoruptivnog zakona, sada je promenjen, donesen je novi, što znači da li smo onda pogrešili kada smo tako prevenirali korupciju ili sada radimo to bolje. Tako da treba sagledati ponovo, vratiti se malo unazad i u prosveti mnogo transparentnije i mnogo jasnije definisati šta je to što hoćemo da tražimo i šta je to što hoćemo da sprečimo. Vi ćete u ovom izveštaju vidjeti i ostale preporuke koje su date. One su specifične uglavnom za svaku preporuku, ali ono što je nama najvažnije jeste da korupcija u prosveti postane što vidljivija i da onda svi koji su uključeni u stvari budu taj glavni sistem prevencije. Hvala. Da korupcija bude transparentnija, ako sam ja dobro razumio. da bude vidljivo da je to korupcija. Imam novu temu, znači, za razmišljanje. Sada će nam se obratiti gospođa Hajrija Mujović iz Udruženja pravnika za medicinsko i zdravstveno pravo na temu kako se borimo protiv korupcije u zdravstvu. Da. Izvolite. Dobar dan svima. Ništa lakši zadatak, moram da priznam, i
mnogo, mnogo zajedničkih tačaka već sad u ovo ovako kratkoj priči, da kažem. Ja bih najpre pošla od toga da zdravstvo je, kao što znate, vrlo kompleksno i vrlo specifično i vrlo, da kažem, visoko kotirano s obzirom na vidove raznih praksi, negativnih i pozitivnih. Tako da, htela sam najpre da naglasim da ova analiza koju smo mi radili kao partnerska organizacija u okviru ovog projekta je pošla od toga, prvo smo gledali izveštaje koji su uglavnom izveštaje opšteg tipa, dok ciljano za zdravstveni sektor postoje manje istraživanja, znači nisu tako prisutna, ali ne mogu da kažem da ih nema. Znači, uzeli smo u obzir sva dosadašnja istraživanja koja su rađena na tu temu i onda smo praktično uradili jedan mali presek i došli do rezultata koje možete vidjeti u ovoj publikaciji. Naravno, jedan od bitnih pokazatelja nam je bilo, recimo, jedno od evropskih istraživanja koje se tiče zdravstvene potrošnje, i gde smo videli da što se tiče pozicije Srbije, ona je negde u sredini te tabele, tako da to i nije tako strašno i u odnosu na neke prethodne godine se malo situacija, bar statistički gledano, popravila. Međutim, u odnosu na jedan važan parametar koji je uveden od 2008. godine, koji se prati u tom evropskom statističkom istraživanju, to su ta neformalna davanja, znači koje se daju mimo plaćene usluge, tako ispod ruke davanja. Srbija neslavno zauzima mesto na dnu tabele, znači gde su najviša, mislim, u Evropi davanja. Znači, to bi moralo da nas zabrine i mislim da i u sledećem nekom koraku borbe protiv korupcije trebalo bi da se obrati pažnje na to. E sada, zdravstvo jeste oblast gde se više nego ranije govorilo o korupciji. Ako pogledamo godinu, dve unazad, vidite da i u medijima i uopšte postoji jedna doza aktivnosti veća i primetnija nego ranije. Postignuti su naravno neki rezultati, međutim u odnosu na konkretne efekte je vrlo upitno dokle se stiglo. Znači, moj zadatak je bio da nekako dublje prodrem u te stvari i da dođem do nekog rezultata. I mislim da je utisak da se radi, ali da treba da postoji jedna kontinuirana akcija, a ne ad hoc akcija. Znači, mi smo imali tu i tamo neke aktivnosti, ali one su prosto i nepovezane i nisu dovoljno transparentne. E sada, korupcija u zdravstvu je jako možda je, da kažem tako, ranjivija i možda je nekako specifičnija, zato što imate ono što je vidljivo, što je među građanima i to je jasno i to nije i vezano je za zdravstvenu profesiju pružanja usluga, a imate ono što se u stvari ne vidi i vezano je za druge nivoe odlučivanja i nije dovoljno transparentno. I naravno imate i ono što je, to smo mi kroz ovu analizu isto hteli da skrenemo pažnju, to su oni elementi korupcije kroz propise. Znači, mi imamo odredbe zakona koji prosto su tako rešene i formulisane da na neki način na mala vrata mogu da uvedu korupcije. Naročito se to tiče oblasti farmacije, lekova i tako dalje. Tu sam, ja dosta, mogu da kažem da sam imala u istraživanju ovom jako dobru saradnju sa nevladinim sektorom, a isto tako i sa, mogu reći, i zvaničnim organizacijama uz neku veću upornost. I naravno koristila sam jako puno tih izvora, već sam vam rekla koje su istraživanja prethodna i analize Ministarstva pravde o poglavlju 23, sve što je do sada bilo. E sada, u sva tri vida, znači ono ako gledamo pojavno to zdravstvene usluge, znači odlučivanje u zdravstvu i propise, u sva tri ta segmenta je postignut jedan mali napredak. Vezano za zdravstvene usluge, to sam rekla da postoje još uvek, to je prosto evidentno da se na mnogim mestima od pacijenata traži da plate određenu zdravstvenu uslugu, da unapredaju i tako dalje. S tim što je ovde jako specifično da imate već od tradicionalno, da kažem tako po znacima navoda, čašćavanje zdravstvenih radnika, lekara i onda
otprilike je na, u praksi situacija da je nejasno šta je sad dopušteno, šta nije dopušteno, šta ja mogu da uzmem, šta ja ne mogu da uzmem. U suštini moguće da se vrlo zna i da moram da kažem da kroz istraživanja smo videli da recimo razvijene zemlje kreću na tome da u, praktično u pravcu da se dekriminalizuju neki pojavni oblici davanja da bi se kao bolje ostvarila borba protiv korupcije, da se prenose i sa krivičnog pravnog terena na građansko pravni teren, da se traže odštete i tako. To je recimo poenta evropskih konvencija o korupciji. Vi znate da imate krivičnu i građansku konvenciju o korupciji evropsku i ona je sadržana u, u ovoj publikaciji. Zatim, što se tiče odluka u zdravstvenom sistemu, tu recimo posebno su fokusirane privatizacija, javne nabavke, javni rashodi i donacije. I tu što se tiče javnih nabavki, znamo da je 2015. godine Ministarstvo zdravlja usvojilo interni plan za sprečavanje korupcije u javnim nabavkama. Međutim, mi nismo mogli doći do podataka koji su efekti i ko, u kojoj meri je to uticalo na, ovaj, i koliko su uopšte te javne nabavke transparentne. Zatim, što se tiče propisa, prvi put je u pripremi zdravstvenih zakona. Vi znate da u skupštinskoj proceduri se nalazi jedan popriličan broj zakona iz oblasti zdravstvene zaštite. Ovaj, po prvi put je ovaj, u radnim grupama uzimano u obzir te da li su odredbe nacrta zakona i predloga u skladu sa antikorupcijskim merama u zdravstvu i, i tu se ovaj, ističu se naročito odredbe koje su sporne, recimo. To, to sam ono što sam pominjala, taj farmaceutski sektor i to imate isto tako. E sada što se tiče samih aktivnosti, ovde malo prosto vi ste verovatno gledali i znate, ja ne bih to ponavljala šta je sve bilo, kao koje su aktivnosti bile predviđene da se realizuju. U suštini, sumarno rečeno, od 8 aktivnosti, 6 je realizovano, a 2 su u toku realizacije. S tim što stvarno vezano za, recimo, nacionalni zdravstveni račun, ja sam jako teško mogla doći do podatka, jer ovaj, u principu na jednom mestu piše da se to radi još na tome da to nije zaživelo, a na drugom mestu stoji da je realizovano, tako da stvarno je malo ovaj, to problematično bilo, ali na kraju sam ipak to razrešila u razgovoru i intervju, tako da ovaj, tu možemo reći da se u nekoj meri ne radilo. I naravno, što se tiče nekih konkretnih aktivnosti ovaj, vezano za najviše, najviše, da kažem tako, Ministarstvo zdravlja i najviše ta tela koja odlučuju u zdravstvenom sektoru, ovaj, postoji određena aktivnost ministarstva i određena aktivnost lekarske komore. Recimo, menjan je kodeks medicinske etike 2016. godine, da je isto uneta jedna odredba koja se govori o korupciji. A Ministarstvo zdravlja je, kao što znate, 2015. godine osnovalo radno telo za borbu protiv korupcije u sistemu zdravstva. Međutim, kasnije je to, to nekako preraslo ovaj, ili preformulisano ili organizacijono drugačije rešeno da je to sada Komisija za borbu protiv korupcije u zdravstvu, odnosno antikorupcijski tim. Mi smo kontaktirali taj tim i ovaj, dobili smo najnovije podatke koji se tiču aktivnosti od septembra, kraja septembra do sredine decembra. Znači, u 2,5 meseca nam je predočeno da su dosta ovaj, da je dosta rađeno u smislu da su vršeni vanredni nadzori, nenajavljeni, u 24 zdravstvene ustanove, da je bilo 29 prijava, međutim, u tim prijavama navodi se da samo 4 imaju koruptivne elemente, mislim, odnosno da imaju nekog, nekih naznaka da bi se moglo raditi u korupciji, tako da mislim, imajući u vidu neku našu praksu, ovaj, ako smo pratili sudske slučajeve čak koji su se dešavali, ovaj, mi znamo da vrlo su sudovi, ovaj, da tako kažem, nespremni da prihvataju te slučajeve, jer se oni jako teško dokazuju i uvek ispadne da nešto pođe po zlu, da kažem, po onu stranu koja prijavi, a s druge strane, sama ovaj, inkriminacija korupcije je jako specifična zato što ona u stvari znači neki vid samoprijavljivanja, a to u suštini retko ko hoće to da uradi. Tako da,
To je problematično, s tim što, naravno, kad pričamo o zdravstvenom sektoru, pre svega ja govorim o prevenciji, jer zdravstveni sektor ne može da se bavi represijom, jer mislim da bi bilo previše da tražimo i od zdravstvenih ustanova da preduzimaju neke mere sankcija ili eventualno da se disciplinski sudovi, jer vi znate kakva je situacija u zdravstvenoj zaštiti, jako su bremeniti inače slučajevima lečenja pacijenata, pružanja zdravstvene zaštite, tako da to je malo... Inače, postoje po zdravstvenim ustanovama etički odbori koji, ja sam ovde naglasila, da bi eventualno oni mogli da se bave nekim aktivnostima koje bi prevenirali, koje bi u stvari podigli taj standard zdravstvene zaštite i pravne zaštite korisnika zdravstvenih usluga. Mislim, to je prosto jedan posredni način na koji bi se bolja klima i bolja atmosfera stvorila. E sada, ono što bih htjela isto da pohvalim vezano za ovaj izveštaj je da smo aktivnošću i istraživanjem onoga što se dešava u pokrajini Vojvodini, Sekretarija za zdravstvo, recimo ja sam vrlo bila, da kažem tako, zadovoljna da sam mogla da naiđem na jedan pozitivan primjer da se u stvari pravi mreža predstavnika institucija zdravstvenih, čiji je osnivač pokrajina u borbi protiv korupcije u zdravstvu i da se od zdravstvenih ustanova traži da urade planove integriteta, znači da otprilike fokusiraju sva ona rizična ponašanja koja bi mogla da budu u igri ako govorimo o korupciji, bilo na onom mikronivou, na onom pojavnom nivou, bilo na nekom višem nivou donošenja odluka, javnih nabavki i tako dalje. I to je, naročito bih tu rekla da to su, znači, aktivnosti ovih subjekata koji su bitni. Recimo, možda je, vidjet ćete u ovoj analizi, puno bi trebalo više da se obrati pažnju na sektor lekova. Tu je jako, da kažem, osetljiv teren, mislim, možda malo više nego u samom pruženju zdravstvenih ustanova, jer postoje različite, kako da kažem, i u sektoru nabavke, i liste lekova, onda ovlašćenja, pojedina tela imaju po mišljenju ispitanika koje sam ja uzela u okviru ovih istraživanja, smatraju da postoje prevelika ovlašćenja u nekim sektorima i da bi njih trebalo, prosto postoje neke monopolske pozicije koje u stvari pospešuju neke oblike korupcije ili možda ih dovode do nekih ulaznih vrata, da kažem tako, ne možemo da osudimo i optužimo. E sad, što se tiče preporuka, još samo kratko, ja sam naravno uzela u obzir ove koje su glavne poruke čitave publikacije, a poruke koje bi se ticale zdravstvene zaštite, ja ih tu imam navedenih 13 i nisu nekim redosledom navedeni, ali sad ću im kratko samo rekapitulirati. Znači, po meni je najbitnije to poverenje u zdravstvo. Mnogi građani, složit ćete se, iz nekog straha i nepoverenja nose i kad treba i ne treba. Znači, to koruptivno ponašanje, prosto mislim da tu trebamo da krenemo od tog neke baze, znate, da se stvara da građanin ima poverenje u zdravstvenu zaštitu, a da zdravstvena zaštita ima neki integritet, odnosno sama profesija i sama institucija. Znači, kad ulazite u nju, treba da znate, naravno, možda smo mi daleko od tog ideala, ali hoću da kažem da treba raditi na tome. Po meni, ako radimo na nekim drugim stvarima, zaboravili smo čoveka u praktično celoj priči. Onda, zatim, neophodno je povećati konkurenciju u zdravstvu, to je isto jako bitno, jer nekada pacijenti su prinuđeni da nose, jer nemaju, recimo, neku zdravstvenu uslugu ne mogu nigde obaviti nego na tom mestu. I oni moraju, prosto, tu su, mislim, nemaju drugi izlaz, oni su prosto prinuđeni. Znači, neophodno je povećati konkurenciju kako bi pacijenti mogli da biraju između različitih pružaoca zdravstvenih usluga i medicinskih proizvoda. Zatim, potrebno je bolje definisati dopuštena davanja i razgraničenih od slučajeva korupcije. Vi znate da ima dopuštenih davanja i to nije samo karakteristično za Srbiju. To sve zemlje razvijene isto imaju prosto nešto što je dopušteno da se da kao neki poklon male vrednosti ili šta ja znam, kao neka vrsta pažnje i sve to, ali naravno da nema taj značaj korupcije.
I zatim potrebno je bolje definisati povezane prakse. Znači, to je jako bitno, zato što ako pogledate zdravstveni sistem, on je ovaj prosto konglomerat profesije. Tu imate različite profesije koje su i medicinske i paramedicinske, i zdravstveni saradnici, zdravstveni radnici i tako dalje. Znači, pitanje je njihovog međuodnosa i njihove saradnje i njihovog profesionalnog kontakta. Onda tu se naravno postavljaju pitanje, recimo ja sam navela samo neke nepotrebni zahtevi za povraćaj sredstava, recimo u domenu zdravstvenog osiguranja ili nešto, neke refundacije, zatim prevara sa lekovima. Mogu biti vrlo sporna neka postupanja sa lekovima, gde je vrlo delikatno otkriti sad šta je šta. Naravno, može, mislim, ali ne kažem ovaj da je to lako. Zatim medicinska sredstva i neformalna plaćanja pacijenata, ovo što smo isto govorili. Zatim, mislim da je isto tako ono što bi naglasilo od tih poruka, da je sukob interesa. To se naravno sad obraća pažnje na to. Ja sam baš član jednog etičkog odbora gde uvek kada kliničke studije nove se rade, mi potpisujemo izjavu da nema sukoba interesa i tako dalje. Vidim da to je jedna praksa koja je uvedena. Međutim, mislim da ona još uvek nije dovoljno definisana. Šta je to sukob interesa u zdravstvu, gde se on treba da prevenira i gde treba da dođe u obzir. Bolje urediti, znači to, i naravno mi se isto zalažemo za depolitizaciju rukovodećih funkcija u zdravstvu, kroz zatim razne druge, to je u stvari taj kontekst korupcije koji ja sam to tako ovde sebi notirala, depolitizacija, transparentnost, integritet, interna kontrola, revizija, rasteretiti sam proces zdravstvene zaštite i usluga. I na kraju, još tri stvari samo treba da naglasim. Po nama treba otvoriti raspravu o korupciji u privatnom sektoru zdravstva, znači postoji negde u nekim slučajima sprega privatnog i državnog sektora i neophodno je poboljšati pristup informacijama, znači informacije su uvek bitne i o privatizaciji, javnim nabavkama, javnim rashodima i donacijama i naravno potrebna je edukacija. I na kraju smo stavili prijavljivanje korupcije, stimulisati. Hvala na pažnji, mislim to je ukratko bilo. Hvala i vama, veoma zanimljiva tema, svih se tiče. Sad će Marina Matić-Bošković iz Udruženja javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca, je li tako, da nam kaže koji su efekti reformi pravosuđa na borbu protiv korupcije. Hvala, Nemanja. Udruženje javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca analiziralo je dve oblasti iz akcionog plana. Jedna se odnosi na represiju korupcije, a druga oblast se odnosi na pravosuđe. Kad je u pitanju represija korupcije, možemo da sumiramo da od 33 predviđene aktivnosti samo jedna trećina realizovana, dok jedna trećina nije ostala nerealizovana i oko 24% je prema našem mišljenju realizovano na neodgovarajući način. Prilikom analize aktivnosti i načina na koji su one sprovedene, mi smo pokušali da idemo korak dalje nego što je to u izveštajima o sprovođenju akcionog plana i pokušali smo da dodamo jedan kvalitativni element, a to je kakav je efekat sprovedenih aktivnosti. Prilikom analize aktivnosti koje su sprovođene u okviru represije korupcije možemo ih razdvojiti u dve grupe. Jedna koja se odnosi na normativni okvir i one su najčešće isprovedene i druga koja se odnosi na institucionalni okvir, odnosno na unapređenje kapaciteta, formiranje novih organa, institucija ili bolju saradnju između već postojećih institucija. Kada je u pitanju normativni okvir, jedna grupa aktivnosti, odnosno preporuka, odnosila se na unapređenje krivičnog zakonika, odnosno posebno krivičnog dela zloupotreba službenog položaja. Prema našem mišljenju, u ovom delu postoji ograničeni napredak, međutim, ono što mislimo da je problem sa svim normativnim izmenama jeste da se one sprovode u Srbiji u prevelikoj meri. Znači, prečesto se vrše izmene zakona i podzakonskih akata bez ostavljanja dovoljnog vremena da se izmere efekti novih propisa. Tako da čak i ovakav krivični zakonik, to se ne bi složila sa Nemanjom, čak i ovakav krivični zakonik kakav je sada ostavlja mesta za adekvatno sprovođenje ukoliko bi pravosuđe zauzelo jedinstvene stavove oko primene propisa, odnosno eventualnih nedoumica koje postoje u propisima.
Druga grupa aktivnosti, odnosno mera, odnosi se na osnivanje specijalizovanih antikorupcijskih tela i tu je ostvaren određen pomak. Zakonom o organizovanom kriminalu planirano je, odnosno uvedena su nova antikorupcijska odeljenja u 4 više javna tužilaštva i oni su počeli sa radom 1. marta 2018. godine. Međutim, ostaje da se vidi kakvi će biti efekti ovih specijalizovanih tela. Ono što mi već sada smatramo da, odnosno vidimo kao mogući problem, jeste način na koji se upućuju, odnosno biraju zamenici koji će raditi u ovim telima. Ostavljena je mogućnost, zakonom je predviđeno da se zamenici tamo upućuju, a ne da se biraju, tako da je izmešteno odlučivanje o izboru iz Državnog veća tužilaca u Republičko javno tužilaštvo, čime se ne ostavlja dovoljna garancija, odnosno ne pruža dovoljna garancija nezavisnosti zamenika koji rade u ovim odeljenjima. Takođe, postavlja se pitanje da li će oni se dovoljno vremena tamo zadržati i da li će efekti specijalizacije i da li će specijalizacija dati efekta. Takođe, ovom preporukom predviđeno je i uvođenje ekonomskih forenzičara u ovim odeljenjima. Takođe, ova mera nije realizovana, ali mi imamo i određenih sumnji da li će ona biti realizovana, da li ova kategorija stručnjaka će uopšte moći da se zaposle u javnim tužilaštvima, s obzirom da se predviđa da oni imaju status državnih službenika, znači to su najčešće ljudi koji imaju specijalizovana ekonomska znanja koje rade u revizorskim kućama i da li je državni sektor konkurentan privatnom sektoru u ovom pogledu. Kada je u pitanju proces privatizacije, tu takođe imamo deo aktivnosti koje se odnose na normativni okvir, on je izmenjen, ali nije u potpunosti usklađen sa preporukama Saveta za borbu protiv korupcije i naravno još uvek ne vidimo njegove efekte, odnosno efekte primene, 24 privatizacije i dalje stoje nerazrešene. Zatim, kad je u pitanju statistika o korupciji, nije ostvaren napredak, nijedna mera nije realizovana i to je ono što sam rekla, jer zahteva saradnju više organa, potrebna je jedinstvena metodologija kako bi mogli predmeti da se prate kroz rad policije, tužilaštva i sudstva, kao i tela koja su drugih institucija koje mogu podnositi krivične prijave i ovde se zahtevaju s jedne strane dodatna finansijska sredstva, s druge strane je potrebno da se pre svega policija otvori prema pravosuđu i da omogući nesmetanu razmenu statističkih podataka. Kada je u pitanju oduzimanje imovine, takođe možemo podeliti ovu preporuku na dve vrste mera, jedna koja se odnose na normativni okvir i druga koja se odnose na kapacitete. Zakon je izmenjen, međutim još uvek ne vidimo efekte njegove primene i dalje je iznos oduzete imovine relativno mali. Pravosudna akademija radi na jačanju kapaciteta pravosuđa i policije u ovoj oblasti, ali s obzirom da je prethodni zakon donet još 2008. Nakon 10 godina bi očekivali malo bolje rezultate. Zatim, u oblasti, odnosno vezano za preporuku curenja informacija, opet je ostvaren napredak kada su u pitanju analize i donošenje modela za detekciju izvršilaca i dokazivanje krivičnog dela odavanja službene tajne. Međutim, i dalje možemo videti u medijima da cure informacije iz istraga. Tako da, kao što sam rekla, dosta napretka je učinjeno u oblasti samog normativnog okvira, međutim, njihovi efekti još uvek nisu vidljivi i pitanje je da li će biti vidljivi. Kada je u pitanju antikorupcijska strategija, akcioni plan je izmenjen, međutim smatramo da je prilikom izmene akcionog plana trebalo da se iskoristi i da se dodaju određene mere koje bi zaokružile čitav sistem borbe protiv korupcije. Kada je u pitanju oblast pravosuđa, ona se pre svega odnosi na tri grupe preporuka. Jedna je prenošenje punih budžetskih nadležnosti sa Ministarstva pravde na pravosudne savete, odnosno na Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca, zatim sistem napredovanja javnih tužilaca i sudija i na etički kodeks koji u sebi sadrži aktivnosti koje se odnose na disciplinski postupak.
Sve ove aktivnosti, odnosno preporuke, pre svega su vezane za, u širem kontekstu za nezavisnost pravosuđa i zavisit će u velikoj meri od izmene Ustava, odnosno predloga za izmenu Ustava koji je u toku. Budžetske nadležnosti nisu prenete na pravosudne savete još uvek i ova nadležnost je podeljena između s jedne strane Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, sa druge strane Ministarstva pravde. Ovakva podela ne omogućava efikasno upravljanje finansijskim resursima i takođe ostavlja mogućnost za uticaj. Sa druge strane, napredovanje u pravosuđu, doneti su propisi kojima se uređuju, odnosno pravilnici kojima se uređuje izbor javnih tužilaca, odnosno zamenika javnih tužilaca, izbor sudija, kao i vrednovanje rada i sudija i javnih tužilaca. U 2018. bi trebali da vidimo kakvi su rezultati pravilnika o vrednovanju rada, jer je propisima predviđeno da se zamenici koji su, odnosno sudije koji su na stalnoj funkciji vrednuju svake tri godine, što znači vidjet ćemo u 2018. godini. Moramo skrenemo pažnju da je pravilnik o prvom izboru nekoliko puta menjan od strane Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, pre svega zbog odluka Ustavnog suda i sam proces i izbora i napredovanja, kao što sam rekla, u velikoj meri će zavisiti od izmene ustavnog okvira i eventualno uvođenja uslova pravosudne akademije, odnosno završene obuke na pravosudnoj akademiji za izbor za nosioce pravosudnih funkcija. I kada je u pitanju etički kodeks sudija i tužilaca i disciplinski postupak, tu je takođe uspostavljen normativni okvir uz pomoć misije OEBS-a, pripremljene su analize postojećeg normativnog okvira i primene njegove u praksi. Date su preporuke kako da se unapredi. Osnovna procena je da postojeći normativni okvir odgovara međunarodnim standardima, ali da postoje mesta za unapređenje, pre svega kad je u pitanju rad drugostepenog organa. Kada je u pitanju etički kodeks, ostaje da se precizira koja je njegova uloga i da li on predstavlja osnov za eventualno pokretanje disciplinskog postupka kako sada postoji ili je to neka vrhunska vrednost koju sudije i tužioci trebaju da streme. U svakom slučaju, kažem, dosta ceo ovaj deo koji se odnosi na pravosuđe zavisiće u velikoj meri od načina na koji će Ustav urediti položaj i sastav Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, kao i proces ulaska u pravosudnu profesiju. Ako imate nekih pitanja. Hvala, Marina. E sada, ja znam da smo vas zatrpali obiljem informacija, ali to ne znači da nismo spremni da čujemo nešto i sa vaše strane, a naravno i za sva pitanja smo otvoreni i spremni da odgovorimo ili odmah ili naknadno ako ne budemo mogli. Dakle, ko se javlja za reč? Neka. Bojan? Dobar dan, Bojan Elek, Beogradski centar za bezbednostnu politiku. Pitanje je za Nemanju Nenadića. Budući da ste se dakle, bavili pre svega time da kažem, u kojoj meri je ispunjen taj akcioni plan, ali mene konkretno zanima možda više efekti svih tih mera, sada se odmaknemo od tog dakle, prebrojavanja šta je urađeno, šta ne. Pošto ove godine očekujemo reviziju akcionih planova koji će biti rađena na osnovu prelaznih merila Evropske unije i Evropska unija će dakle, u predstojećem periodu gledati taj takozvani track record, dakle merljivi napredak. Kako tu stanje stoji? Dakle, šta očekujete u toj oblasti? Dakle, kada će glave krenuti da padaju zbog korupcije, da tako prevedem? Hvala. Ima nekih koji pričaju da se pojedinci založe za vraćanje smrtne kazne, tako da nećemo o tim padanja glave sada, nego da. Ajde ovako, naravno da se akcioni planovi ne rade samo zbog toga da bi se neke aktivnosti zabeležile kao ostvarene, već da treba da proizvedu određeni efekt. Mi smo se trudili da i o tome nešto kažemo. U izveštaju, naravno, puna verzija izveštaja će biti na sajtu, nismo je sada štampali.
Međutim, problem je u tome što najveći broj aktivnosti čak i na tom elementarnom nivou nije sproveden, pa je onda veoma teško govoriti o nekim efektima. O tim efektima možemo govoriti samo tamo gde je koliko toliko nešto urađeno. I meni je omiljeni primer Zakon o zaštiti uzbunjivača, koji je donet negde, da li neposredno pre čak donošenja ovog akcionog plana ili tu negde u to doba slično kada je i on usvojen. I već je prošlo određeno vreme, prošlo je, čini mi se, više od 2 godine od kako je taj zakon u primjeni. E sad, ako pogledate zašto je taj zakon donet, ako pogledate obrazloženje, ključno obrazloženje je bilo da se zakon donosi da bi se prijavljivalo više slučajeva korupcije. Logično, ne samo korupcije, to može da se primeni na druge nezakonitosti. Međutim, mi u praksi uopšte nemamo nikakav vidljiv porast broja prijavljenih slučajeva korupcije. Evo, Marina se bavila statistikom, ne znam šta statistika kaže, ali ono što sam ja video ne pokazuje, ne daje osnova za takve zaključke. I onda valjda je neko logično razmišljanje da nismo ostvarili ono što bi trebalo da bude cilj. To ne znači da je samo taj zakon o zaštiti uzbunjivača trebalo da dovede do tog cilja. Možda je trebalo da sprovesti i neke druge mere. Ali cilj nismo ostvarili. I to je jedan od razloga zašto smo ozbiljno u doba kada je donošen ovaj akcioni plan kritikovali pojedine njegove delove, govorili kako aktivnosti nisu dovoljno ambiciozne. Kako će nam se to na kraju krajeva obiti o glavu? Evo, došli smo do glave nekako. Ali kome će se obiti? Obiće se nama. Obiće se, evo sad da kažemo, nama kao čak i državi. Zato što ako nisu planovi dovoljno precizni, to samo na prvi pogled može da zvuči kao neka lagodna situacija gde će predstavnici naše države moći da kažu pa eto, mi smo ostvarili sve što je bilo planirano, zadovoljili smo standarde i tako dalje. Problem je u tome što nismo mi ti koji će procenjivati da li smo ostvarili standarde, nego neko drugi. I ako aktivnosti nisu dovoljno precizirane, taj neko drugi, možda iz nekog drugog motiva, nedobronamernog, će možda reći pa vi niste ostvarili ni standarde u borbi protiv korupcije. I zato je vrhunski interes Srbije u procesu pregovora da se što više i što preciznije obaveže i da o tome postigne dogovor sa partnerima iz Evropske unije. A ne da stvari držimo u nekom fluidu i da posle može stvar da se tumači i ovako i onako već prema potrebi jedne ili druge strane. Eto, nadam se da sam odgovorio. Hvala na pitanje. Sir, izvolite. Hvala lepo. Ja sam Miroslav Miličević, Savet za borbu protiv korupcije. Dozvolite mi prvo na početku da kažem da su ovakvi skupovi veoma važni, da ste obradili jako mnogo detalja koji u suštini nikada nisu ni vidljivi, da kažemo, našim građanima. Međutim, ja moram da postavim jedno pitanje. Ajmo sutra da vidimo kakav će biti efekat ovolikoga truda, šta će se dogoditi sa svim ovim što ste uradili i kakav će to efekat imati na promene u društvu. To je suština borbe protiv korupcije. Savet postoji već 16 godina. I ja mogu da vam kažem da u tom periodu borba protiv korupcije, pored sve normativne delatnosti, postaje sve teža. A reći ću vam i da su rezultati sve slabiji. Prema tome, gde su suštine? Gde je ono o čemu mi treba da razmišljamo? Mi moramo da se borimo ne samo da postoji jedan normativni okvir. Međutim, moramo da shvatimo da se nad naše društvo navlače tamni oblaci u borbi protiv korupcije. Jedna od prvih stvari jeste kako doći do informacija. Ja vam kategorički kažem da je sve teže. I bit će sve teže. Ja postavljam pitanje da li ima odgovornosti za ono što se radi. Nema odgovornosti. Da li ima odgovornosti za izgovorenu reč? Nema. Da li se može komunicirati sa javnostima? Savet ne može. Jako je teško. A sada moram da kažem da sve što mi radimo, koji znamo korupciju, kako treba da se borimo protiv nje, ako se zajedno ne založimo da dođe do jedne objektivne vladavine prava, neće biti rezultata. Možemo korigovati dokumente koliko mi god želimo. I sada, recimo, mi smo suočeni sa pravljenjem
posebnih tela za borbu protiv korupcije. Ja smatram da sve struke, i piloti, i lekari, i sudije, i tužioci moraju permanentno da se obrazuju. Ali nisam siguran da u svim oblastima korupcije je potrebno usavršavati ljude. Svaki tužilac može da procesuira korupciju i svaki sudija može da je sudi. Naravno da postoje visokonaponske korupcije koje zahtevaju specijalno obrazovanje, specijalne stručnjake. Ali ako mi stalno izdvajamo pojedine ljude koji će se baviti suđenjem u korupciji ili baviti tužilaštvom u korupciji, mi ćemo doći u situaciju koju imamo sa 24 privatizacije da više ne znamo gde smo i šta radimo, da istražne radnje traju 16 godina. Prema tome, nemojmo samo da govorimo o normativnoj delatnosti, govorimo o okruženju u društvu. Je li donesen propis da mora da se napravi lokalni antikorupcijski forum i u gradovima? Je li rok bio juni? Je li agencija dala preporuke kako to se radi? Je li to urađeno? Pa o kakvoj borbi protiv korupcije govorimo ako mi ne sprovodimo ništa što se dogovorimo? Mi jednom moramo da se založimo za odgovornost, za informisanost i moramo zajedno da stavimo prst na čelo i da razmislimo šta će biti ako amandmani na Ustav, gde na jednoj strani stoji vlast, a na drugoj čitava struka, budu usvojeni. Hvala. Hvala. Ajde, ako ima zainteresovanih za krivični zakon, mada je profesor lepo rekao sada da ne idemo u zakone, ali u normativu, šta je to? Naravno da ima i sada uslova za krivično gonjenje korupcije i da neki drugi razlozi pretežu kada vidimo da se ona ne goni. Međutim, to ne znači da nema šta u krivičnom zakoniku da se menja. Ovo što ja kažem nije izgovor, nego neki korisni predlozi koji nikad nisu pali na pamet ljudima u ministarstvu. I recimo, jedna stvar je vezana za unošenje normi iz Zakona o agenciji i Zakona o finansiranju političkih aktivnosti u krivični zakonik. To je, i pritom bi trebalo ta krivična dela da se izmene, jer ovo sadašnje definicije su prilično neupotrebljive, sadašnje definicije namere. Kad je reč o prijavljivanju većeg broja slučajeva korupcije, mislim da bi trebalo ohrabriti ljude kojima je iznuđeno u stvari davanje mita, time što bi im se garantovalo da neće da budu gonjeni ukoliko prijave. Sada postoji to samo kao opcija da se oslobode od kazne. To je recimo jedna od stvari koje bi trebalo uneti. I onda jedno od krivičnih dela koje se uopšte ne tretira u korpusu antikorupcijskih, a nosi čak takav naziv, davanje i primanje mita u vezi sa glasanjem. Mislim da ga nisu sad obuhvatili ni ovim poslednjim izmenama. To se podvodi pod opšti... To je delo vezano za kršenje izbornih prava i tako dalje, ali par excellence korupcije u pitanju i uopšte nema istraživanja da li se to krivično delo vrši. Makoliko često slušali kada dođu bilo koji izbori za bugarske vozove i ostale vidove podmićivanja birača, broj istraga o tome je zanemarljiv. Ja u stvari znam samo jedan slučaj gde je neki krivični postupak uopšte poveden u Novom Sadu kada su kamere usnimile čitav događaj, pa valjda nije bilo prostora da se izbjegne pokretanje krivičnog postupka. Dakle, to krivično delo nije dovoljno dobro definisano, nije čak usklađeno ni sa izbornim zakonodavstvom, tako da ima razloga da se menja. I naravno, nezakonito bogaćenje kao nešto što bi moglo da uđe u krivični zakonik, ali vidjet ćemo kakve su namere u tom pravcu. Dobar dan, Tamara Filipović iz Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Zanima me ovaj deo vezano za curenje informacije ka medijima. Na brzaka sam pročitala, ali ne znam sada koliko je policija bila uopšte uključena u ovu analizu, pošto vidim da je uglavnom udruženje tužilaca bilo uključeno, da li postoje uopšte neki primeri povedenih disciplinskih postupaka za curenje informacije?
da li znate nešto o to? U tužilaštvu mislim da nema, a za policiju ne znam. A koliko je policija bila uključena u ovu analizu, izradu ovog idealnog modela? To su radili zajedno Republičko javno tužilaštvo i MUP, tako da kako je radna grupa bila formirana, pretpostavljam pola-pola. Mislim, to je zvanična radna grupa, tako da. Hvala. To je jedan od primera loše definisanih aktivnosti u akcionom planu, zato što suština je u tome da te informacije neko dostavlja medijima, a ne da one cure. Znači, nije curenje, nego kako ono, ne curi, nego preliva, jel tako? Tako da, a nije to rečeno. Nije u opisu problema rečeno da je problem u dostavljanju informacija, ne u curenju informacija. I onda sva rešenja koje su tražena se odnose na curenje. I ne znam, tamo su neke aktivnosti poput treninga, kodeksa, pravilnika, kao da nekom treba da se objasni otprilike, da ne treba da daje informacije, a očigledno nije u tome problem. Od naše vlade smo čuli da kada se bude radila revizija akcijnog plana za 23. da će se revizija odnositi zapravo samo na rokove izvršenja određenih mera. Kad je bilo, ne znam sad tačno ko, mislim da je neko je baš iz Ministarstva pravde, odnosno Nela Kuburović je rekla, da će se uglavnom revizija odnositi na rokove. Nije. Ja sam to čuo, nego ne znam da li je zvanična izjava. Zato vas pitam. Ja sam to čuo. Ja, mislim, čula sam na televiziji. Pa to sam htjela da pitam, da li mislite da su u ovom akcijnom planu samo problem rokovi ili postoje još neke stvari koje bi možda mogle da se revidiraju? Nakon sastanka sa gospođom Miščević, da je plan da se do kraja godine uradi, dakle, revizija akcijnih planova u odnosu na prelazna merila, ovo što sam pomenuo ranije, i to znači da neće se menjati, ne sme zapravo se menjaju aktivnosti u velikoj meri, tako da će uglavnom da se modifikuju blago, ne sme zbog Evropske unije, da su već prihvaćene ovakve kakve su, a da će dodati neke nove aktivnosti u odnosu na ta nova prelazna merila koja nisu ranije, nisu bila ni postojeći u trenutku pisanja akcijnih planova. Međutim, ono što je, da kažem, tempo rada jeste da se čeka ta funkcionalna analiza za pravosuđe. Jeste, čeka se funkcionalna analiza pravosuđa za deo koji se odnosi na pravosuđe. Ona neće biti gotova pre septembra, oktobra ove godine. Na osnovu funkcionalne analize biće definisana prelazna merila, pa će se tek onda menjati akcijni plan. Ali to je samo za pravosuđe, ne i za borbu protiv korupcije. 24. čeka 23. isto, znači u paru su ta dva dokumenta, tako da to je to. Do kraja godine ja ne mislim ništa. Ovo je neprijatno iznenađenje, znači ništa. Ako nema više pitanja, možemo da nastavimo neoficijalno, je li tako? Jer imamo neku kafu, imamo kafu, posluženje, sve je spremno, je li tako? Onda možemo da idemo gore na drugi sprat ili ovde? Onda vas molim sve da se pridružite, na drugom spratu je posluženje postavljeno.